Sem creva, ništa nije ostalo, ni jedan od 30 vodomera, ni jedan od 60 ventila, samo u ovom šahtu, a na slavinama ni kapi vode opet. Tek što su pre dve nedelje posle prve krađe ukradili nove vodomere, vlasnike splavova čeka isti trošak. Koliko to košta? Pa ovde, sa sve majstorom negde oko 80 evra. Svako mora da plaća? Da, i s time što smo gubili vreme po policiji, po vodovodu, i vreme i nerve, mislim, ono, ustaneš ujutru, staviš džezvu, ono, nema vode, ni za džezvu. Sve se oba puta dogodilo brzo, za samo par sati noću. Lopove niko nije ni video, ni čuo. Vrlo stručno, znači, sve je skinuto, ventili, pedantno je pokrao. Ništa viška nije ostalo. Ništa viška nije ostavio, samo gola creva. Sve što je nestalo morat će sami da kupe, jer im štetu u svakom slučaju vodovod ne može nadoknaditi. Njihova nadležnost završava se sa odvodnim ventilom, a vodomeri u to ne ulaze. Pošto se ovde radi o većem broju vodomera, Beogradski vodovod će izaći u susret građanima da koliko toliko umanji štetu, znači neće naplaćivati ugradnju tih vodomera. Kome i za šta trebaju vodomeri, u vodovodu kažu ne znaju. Tim pre što do sada, za razliku od rešetki i poklopaca, vodomeri i nisu bili na meti pljačkaša. Ranije toga je bilo vrlo često, ali u zadnjih 10 godina mi uopšte nismo imali krađu vodomera. Pogotovo što nijedan vodomer koji je registrovan u Beogradskom vodovodu ne može da se ukradi, da se ugradi na nekom drugom mestu, jer imamo elektronsku bazu podataka. Ali može da se proda van Beograda ili na kraju krajeva kao sekundarna sirovina. Upravo zbog sumnje da je to činio, policija je uhapsila radnika vodovoda kod koga je pronašla više vodomera sa serijskim brojevima nestalih na Adi Ciganliji. Sigurno da ćemo predložiti obezbeđenju, odnosno dati im do znanja da treba da obilaze i ove zone pa da vide o čemu se to radi. Da stvar bude još bizarnija, posle druge krađe na orobljenom šahtu pojavio se i oglas za ugradnju vodomera. S obzirom na to da je policija uhapsila osumnjičenog, planirani biznis očito se dalje neće razvijati.